Dobrodošli u učenje doktora Grigorija Grabovoja. Radimo o strukturizaciji svesti, dakle, jedan deo iz seminara broj 2. Šta da radimo sa kolektivnom svešću? Tema je jako važna jer u prošlosti su fiksirani i ratovi, i nuklearne probe, i nuklearne eksplozije, i eksperimenti nad ljudima, životinjama, svašta nešto što ne valja. A plus imamo uspavane čitave populacije gde ljudi uopšte ne shvataju šta se dešava oko njih. Hajdete da vidimo šta mi da radimo sa takvom kolektivnom svešću. Dakle, materiju predajem iz ove knjige. U ovoj knjizi su prva tri seminara. Postoji još jedna knjiga srebrnasta, broj 2, i u njoj su još tri seminara. Ukupno ima 21, ali nisu svi štampani, znači dostupne su vam dve knjige. Nabavka knjige ide na plus 381 607 25 2929. Šta kaže Grabovoj? Složeni elementi kolektivne svesti. Da se na formi čoveka zasniva element upravljanja povezan sa večnim životom. Večni život se javlja kao obavezni uslov. Dakle, vidite, fizičko telo jedinoga Boga je čovekoliko, on je čovek. On je stvorio svoje telo da večno živi. U njegovom telu smo mi ćelije. I sve što postoji, planete, zvezde, galaksije, metagalaksije, univerzumi, metauniverzumi, sve to postoji na jednom mestu u fizičkom telu jedinoga Boga i van toga nema ništa. Dakle, tvorac kad je sebe samo stvarao, a i svoje ćelije, to jest nas, on je na formi čoveka ustanovio večni život. I to je obavezan uslov. Znači, gde god vidite čoveka, već u čoveku je ugrađen večni život. Međutim, svako od nas ima slobodnu volju, pa je tom slobodom volje se priklonio nekim trendovima ili možda čak genetskom inženjeringu koji je izvršen na čitavim stanovništvom nekada i padom u svesti i čovek je dobio gen bolesti, starenja i reinkarnacijskih krugova koji nisu program Boga. Program Boga je samo večni život. Dakle, kako mi možemo da radimo, evo, da se promeni kolektivna svest? Možemo raditi na formi čoveka. Evo, gledamo ovako, u fizičko telo jedinoga Boga i radimo kolektivnu svest, znači bukvalno za sve civilizacije i sve što postoji bilo gde, u bilo kojim galaksijama, u njegovom fizičkom telu i gde postoje ovakvi uslovi života kao kod nas, možda i gori, možda malo bolji, ali uglavnom gde još uvek nije osvojen večni život. Znači, sa takvim složenim elementima kolektivne svesti mi treba sada da radimo. Mi elemente večnog života ovde posmatramo kao elemente razvoja, a element razvoja i njen lik je sam čovek. Znači, čitav razvoj naš je utemeljen na čoveku. A sa čoveka ide večni razvoj na biljke, životinje, sve druge elemente stvarnosti. Dakle, sve potiče od oblika, od lika čoveka. U svakoj našoj ćeliji se nalazi lik Boga. U svakoj našoj ćeliji. I tako to hologramski ide, od najvišeg do najnižeg nivoa. Kako je na makronivou, tako je na mikronivou. Hajdete sada da uradimo, jeste taj složen element kolektivne svesti i šta mi možemo da uradimo, znači ne samo na zemlji. Mi kada radimo tehnologije doktora Grabovoja, radimo za celo njegovo fizičko telo. Mi kad kažemo ceo svet, ne odnosi se na ceo svet samo na zemlji, nego bukvalno ceo svet, sve što živi u telu Boga. I hajdete sada da damo jedan jak impuls, jer mi kad damo jak impuls sa radošću, srećom, ljubavlju, verom u Boga, verom u sebe, verom u rezultate, to već ide preko 90% izvršenje odmah. Hajdete da damo jedan jak impuls koji se sad prostire kroz celo fizičko telo jedinoga Boga, naravno i kroz našu planetu Zemlju, da se transformiše kolektivna svest u tu primarnu matricu Boga koju je Bog dao svima u večni život i večni razvoj. Znači, gledamo formu,
čoveka, boga čoveka, i preko te forme menjamo kolektivnu svest. I ostanimo u ovome par minuta. Dakle, kad smo dali taj jedan jak impuls, gledajte sad kako se on širi kroz celo fizičko telo jedinoga Boga, kako dolazi do drugih planeta, planetarnih sistema i ostaje tamo ta svetlost, a u svetlosti su informacije, da se večno razvija. I posmatrajmo kako sada taj naš impuls, kako to naš duh proiznosi taj impuls, jer duh je kretanje. I radimo sada to. Menjamo kolektivnu svest ne samo na zemlji, nego svuda i dalje. U pravcu večnog života i večnog razvoja, odnosno primarne matrice Boga. Bog je svima namenio večan život u ovom telu i da čovjek ima večno mlado telo i večno stvaralaštvo i nikad mu neće biti dosadno. Upravljamo sada. I kada uradite bilo koju tehnologiju, recite tako jeste i dajte sledeći korak, to je večni razvoj, večna dinamika i večno stvaralaštvo ovog našeg impulsa. Grabovoj kaže da je dovoljna i prosta tehnologija opažati istovremeno sebe i u sadašnjem vremenu i u budućnosti. Hajdite sad svi da posmatramo sebe i sada i u budućnosti, ali vidite dva večno mlada lika. Odmah radite i podmlađivanje. I taj impuls će postojano upravljati stvarnošću, tako da do globalne katastrofe neće doći po sistemu upravljanja iz statične slike. Dakle, vidite, ova tehnologija je mnogo jednostavna. Držite sebe u ovom trenu i negde u budućnosti. Možete u budućnosti godinu, dve, 100 godina, milion godina. Kako vam odgovara? Ali istovremeno držite te dve slike. Ili kaže on, radite sa informacijom prošlosti, da u budućnosti ne bi došlo do katastrofe. Jer vidite, ova kolektivna svest koja je nakupila toliko katastrofa, ratova, svačega, nevaljalog. Nije od Boga dato. Dakle, da bi mi sve te stvari iz kolektivne svesti transformisali, treba da znamo kako da radimo. Recimo, bili su i mogući nuklearni konflikti. I ta informacija ne treba da bude ostavljena kao informacija fiksirana za prošlost.
Znači, uzmete liniju života, recimo razvoja čovečanstva, u sredini kažete da je večno sada ili tekući moment, a levo je minus beskonačno, desno je plus beskonačno. Kao da radite sa linijom života svojom, svog roda. A sad radimo celog čovečanstva. I pogledamo gde su sa leve strane, znači bili ti mogući konflikti, ili ja bih vas molila da gledamo celu negativnu informaciju ili sve negativne informacije i nepotrebne. One neke su nama znane, neke nisu, ali su znane Bogu. I hajdite sada da mi tu informaciju lepo, znači upravljamo celokupnom informacijom prošlosti, skinemo našom svetlosnom desnom rukom sa linije razvoja čovečanstva, linije života, čitavog čovečanstva, i ona više nema podršku naše svesti i raspada se. I tu postavimo sferu večnog života i najlepšu sliku, zamislite, na zemlji i na drugim planetama. Nema novca, nema političara, nema manipulacija, nema ratova, nema. Ti gadosti nema. To je sve gadost. To nije program Boga. Starenje je najveća bolešćina. To piše u delima Grabovojevim. A pogledajte kako je nama neko ubacio gen starenja i kako svi su u postupku starenja i odlazaka. A sad maltene su svi bolesne. Hajdemo celu tu informaciju u prošlosti koja stvarno ne valja ništa da uradimo do upravljamo, skinuli smo je, postavili smo sferu, vidimo sada da su svi večno mladi, da se sve razvija po normi Boga. I sad gledamo milion godina unapred. I sad od te sfere iz prošlosti koje smo sada pretvorili u najpozitivnije, sada ćemo gledati kako od nje ide u daleku, daleku budućnost i milion godina unapred idu samo najpozitivniji događaji i slike koje smo mi stvorili. I kada radite ove tehnologije, radite i sa radošću. I opet recite, tako jeste. Duh se može pojavljivati veoma nejednoznačno, mnogostruko, zato što je to lični zadatak svakog od nas. Ja ću raditi jednu vrstu tehnologija, vi ćete raditi drugu, neko će raditi treću vrstu tehnologija. Znači, ne radimo isto. Nije jednoznačno, ali cilj jeste isti. Spas svih, harmoničan večan razvoj svih, jedinstvo sa Bogom i da širimo ova znanja dalje. Ovo su tehnologije spoznaje i svaki čovjek treba da ih zna. Potrebno je raditi svakoga dana, a koliko? Sat, sekund, minut ili pola dana. Možda je potrebno uporno raditi nekoliko sati da ne bi došlo do te katastrofe. Obavezno upravljajte celokupnom informacijom prošlosti. Duhovno obrazovanje, duh sprečava moguću globalnu katastrofu, pomerivši je u stranu optimalnog rešenja, znači najboljeg mogućeg rešenja u datom trenutku. I mi na ovaj način možemo promeniti kolektivnu svest. Jer ne možete vi sada nikoga vući za rukav i moliti ga da radi tehnologije kad on ne osjeća da to treba da radi. Ali šta možemo mi da uradimo? Svaki čovjek ima prijemnike informacije oko svog tela, kod svakog mogu biti na nekom drugom mestu. I onda u te prijemnike informacija šaljemo svetlost, šaljemo ljubav, šaljemo večni život. 1489999, večni život. I držite koliko vam prija tu koncentraciju. Ja kad radim recimo za nekog člana porodice, ja radim i za ceo svet. Jer tako se menja kolektivna svest. Vi duhovnim upravljanjem. I kada znate ove tehnologije, vi ćete uvek zasićivati, znači, njihove prijemnike informacija sa tehnologijama večnog života.
jednog momenta će se probuditi. A svako naše upravljanje menja kolektivnu svest. Grabovoj kaže kada neko od nas pomeri prst, menjaju se koordinate u celom svemiru. A zamislite šta se tek menja i koliko kada upravljamo. Treba da nas bude puno u upravljanju. Da bismo imali tu uprosečenu predstavu kolektivnu, onu koju mi želimo. A to je predstava o večnom životu. Jer kako vladari zapadni vladaju ovim svetom? Pa preko straha od smrti. I naravno preko same smrti. Te reči poništavam odmah jer ne služe našem cilju. Našem cilju samo služe lepe, pozitivne reči, večni život, večni razvoj, večna dobrota, večna ljubav, zajedništvo sa Bogom. To je optimalno rešenje za nas. Najbolje rešenje za sve nas. Trudite se, molim vas, što više da upravljate, jer samo upravljanje može promeniti kolektivnu svest i konkretan naš rad na stvaralaštvu i upoznavanju mnogih, da kažem svih, sa ideologijom večnog života. Nama ideologija odlazaka sa ovog sveta, straha, beznađa, stresova, ludila koja nam plasiraju preko medija i obrazovanja, nama to ne treba. To nije program Boga. Jednostavno recite da nećete da živite taj život, Bog se uvek nalazi pored nas, kaže Grabovoj, obratite mu se. Nije potrebno da idete ni u jednu bogomolju. Vi ste najveća bogomolja, ali carstvo Božje je vama u sredini vaših grudi, u predelu srca gde vam se nalazi večna ćelija i gde vam se nalazi duša. I tu se obraćate svoje duši i Bogu. I recite sve što mislite da treba Bogu da kažete, jer je On naš najbolji prijatelj, naš najveći rod, naša najveća ljubav. On nas najviše voli. Obratite mu se za sve što vam je potrebno. Vidjet ćete da će vaše obraćanje ići tokom vremena samo za promenu kolektivne svesti, za makro spasenje svi, da Bog sve spasi, pa i vas i vaš rod. Da svima da zdravlje. Ali svi moramo naučiti tehnologije. Grabovoj je rekao, mi nismo završili posao na zemlji, dok i poslednji na zemlji ne nauči tehnologije o večnom životu i večnom razvoju. Jer ako samo jedan nosi u sebi informaciju odlazaka sa ovog sveta, mi smrt nismo pobedili. Jer kao što od jednog, evo od Grabovoja, ulazi večni život na zemlju, tako od jednog, ako ne bude naučio ovo što sada mi učimo, opet se može to proširiti celim svetom, a većeg ludila od toga nema. Bolest, starenje i umiranje. To je najveća ludost koja je zadesila ovu populaciju i koja je bukvalno ispala iz rajskog vrta. I pogledajte gde se nalazimo danas. Ali lepa je vest da možemo opet da se vratimo tamo. I naravno da ćemo to da učinimo. Ja sigurno hoću, a verujem da i vi koji ste ovde na ovom YouTube kanalu i trudimo se da prenosimo ovo učenje dalje onima koji hoće da čuju, koji će zavoliti da rade zajedno sa nama. Svaki nam je čovek važan. I pomozite da se ovo učenje proširi ili dajte im klipove ili dajte im brojčane nizove da se iscele, da regulišu neke događaje u svom životu i kad ljudi vide korist od toga, onda će krenuti i sami da daju svoj doprinos za spas celog sveta i harmoničan večni razvoj svih. Naravno da je važno da na ovom putu razvijate svoje jasnoviđenje, jasno znanje, da znate da organizujete sreću iz svoje duše. Sad imate 4 seminara za 150 eura i praksu u 7 dana vrednosti 2800 eura. Praksa ide u septembru i ona će ići uživo, online. Dakle, a seminare dobijate odmah. Seminari su jasnoviđenje, prognostika sa sigurnom budućnošću, kako to da uradite, prestižno upravljanje da budete ispred svih negativnih i nepotrebnih događaja i sreća, organizacija sreće. Znači, praksa od 7 dana ide posle godišnjih odmora,
Vrednost je 2800 eura s pribora doktora Graboja PRK1U. Pošto je ovo poslednja obuka koja će sadržati ovu konkretnu praksu, mi to zovemo podrška, iskoristite to, dođite na ovu obuku jer nemam više kad, nemam vremena da radim te prakse, one će sad biti samo usmerene za one koji hoće da dolaze na obuku za licencu i za strukturizaciju svesti, sve ostalo će biti snimljeni materijali. Jer ponovit ću još jednom, da ja pripremim praksu za jedan dan, odradim s grupom 2 sata i posle toga komentari, meni treba minimum 8 sati. Znači, meni je otišao radni dan. Zato više neće biti ovih podrški i praksi. Iskoristite sad ovo ukoliko želite zaista da se promenite iz temelja, a to se može postići, evo sa ovom jednom obukom možete to postići, kasnije sve na vama, da li hoćete da praksate i koliko ćete da praksate, ali sve će vam se sigurno promeniti i dobit ćete radost. Imate drugu ponudu strukturizacije svesti, traje 22 meseca, tu su 22 seminara, međutim ja sam već počela da dajem i dodatne seminare, svakog meseca dajem još po jedan seminar, verovatno ću i više davati, tako da na ovoj obuci ćete dobiti, kao i na svakoj obuci kod mene, svi znaju koji su bili, dobit ćete vrednost sigurno nekoliko puta više nego što sam objavila, jer sve ono što vidim da grupi treba, ja seminare poklanjam, nemam problem sa tim, da kada neko hoće da radi, da poklonim to i da svi rastemo mnogo brže. Znači, ako želite da postignete bilo koji rezultat koji vama treba u zdravlju, ljubavi, finansijama, da regulišete porodične poslovne odnose, da radite na ekologiji, možda političkim makro situacijama koje se tiču cele zemlje i dalje od zemlje, onda je ova obuka za vas. A ako želite da imate samo pozitivne događaje i život u zdravlju, skladu, ljubavi i miru sa sobom i celim svetom, možete se prijaviti na obuku na +381 607 252 929, pišete na uspeh100%@gmail.com i link je ovde, a imate ga ispod ovoga klipa. Treća obuka je preporod, to je obuka od 12 meseci. Ovo je odlična obuka jer vi birate šta želite da učite. Vi možete želite da učite samo ciljeve ili da učite samo kako da regenerišete hiruški odstranjene organe, da postignete odlično zdravlje. Možete birati teme koje vas zanimaju i to učiti 12 meseci. Znači, možete se također prijaviti na obuku na +381 607 252 929. A knjige ćete ovdje u vrednosti od 500 eura dobiti po vašem izboru, izaberite naslove. Ono što je bitno za knjige, to je, verovatno ste čuli do sada, da knjige Grabovoja isceljuju. Dakle, držite ih kraj sebe, kraj svog uzglavlja, ispod jastuka, ispod ušeka i obezbedite sebi zdravlje. I pozitivne događaje, naravno s knjigama treba i da radite i da čitate, ali ako baš nemate vremena, ona će veliku stvar uraditi i samim svojim prisustvom, ali oni koji su već bolesni imaju probleme i da se bolest razvija velikom brzinom, pored toga što knjige treba da budu pored njih, oni treba da rade koncentraciju 6 do 8 sati dnevno, a ne da uzmu knjige i da kažu pa eto stavio sam knjige, ne dešava se ništa. Ne može da se desi ništa dok čovek ne uzme da radi na sebi, a to je da radi koncentracije dugotrajne. Znači, onaj ko ima kancer radi još 6 do 8 sati dnevno samo koncentracije, plus učenje. Učenje je plus. Zašto se toliko radi? Zato da bi svest čoveka postigla veću brzinu od brzine razvoja bolesti. I tek tada čovek kreće putem ozdravljenja. Da li je to moguće? Jeste. Ja ću vam reći da 100% rezultate lekari postižu. Ja nisam imala još ni jednog lekara da nije sebe iscelio. Njima date tehnologije, kažete da moraju da rade toliko i toliko i oni rade. Znači, terminalne faze kancera su lekari sami odradili. Samo im pokažete kako oni to odrade. I kasnije to primenjuju u struci i u praksi. Prema tome, ako mogu oni, možemo svi.
A ne uzme, zalepi broj i kaže, pa eto, nije mi ništa pomoglo. Pa kako će ti pomogne kad ti je svest na nivou jako niskom? Brzina bolesti je veća od brzine razvoja tvoje svesti. Molim vas, dajte da naučimo pravila kako se radi s tehnologijama grabovoja. Ako vi niste bolesni, vi možete raditi koliko hoćete tehnologije. 2, 3, 5 minuta, sat vremena. Ali čovek koji je bolestan ozbiljno, on mora ozbiljno na sebi da poradi. On je totalno skrenuo sa puta svog životnog postojanja. Jer kancer je neusaglašeno sa misijom vaše duše. Zašto ste došli na zemlju? To je potpuni nesklad. Zato vas molim da pristupite ovom učenju ozbiljno, duboko, ako vam treba ta pomoć brza za ozdravljenje. Ja sad vidim po internetu oni koji nemaju stvarno, nemaju veze sa učenjem grabovoja, gde grabovoj jasno kaže da meditacija i koncentracija nisu isto i da se ne brkaju te stvari. A onda vidim neki koji meditiraju, kako ja kažem, 100 godina, ali samo to znaju, onda u te meditacije ubacuju učenje grabovoja, znači to je pogrešno. Kod grabovoja toga nema. On strogo govori o tome da to ne može tako da se radi. Koncentracija nije promenjeno stanje svesti. Nije, to je uobičajeno stanje svesti kad vi treba u uobičajenom stanju svesti da rešavate probleme. Ovi koji meditiraju, pa znate koliko su oni bolesni? Jer znate vi koje oni imaju probleme? Oni su divni ljudi, oni masu i znamo, oni ujednače, harmonizuju rad leve desne hemisfere, prijatni su, tihi su, umeju da saslušaju čoveka. Onda kad krenu da vam pričaju koje bolešćine imaju, onda se ja pitam šta oni rade 30 godina u meditaciji. Samo su dobili mir, ali nisu dobili ozdravljenje tela. Telo oboljeva i vuče jedna bolest, drugu, treću, petu. Dakle, molim vas, nemojte gledati te klipove. Meditacija ne ide sa koncentracijom. Meditacija je dobra kad vi radite, eto, radite na smirivanju svog nervnog sistema, hoćete da opustite telo i to je u redu. Imate, ja sam dala i brojčani niz za meditaciju koji je dao Grabovoj u knjizi Psihološki brojčani nizovi. Ali mi radimo koncentraciju. I onda vidite, mnogi koji ne poznaju učenje Grabovoja zaista mešaju babe i žabe i onda masu naroda uvode u totalno pogrešan sistem. I onda ti ljudi ne dobiju rezultate. A mi radimo na tome da svi dobiju rezultate, nama to treba. A ne da se ljudi vodaju s tramputicama. E sad, ja kad sam se obratila Grabovoju povodom tih stvari, da ne znamo šta ćemo da radimo, a takvih je sve više, on je rekao da on već radi sa njima, da oni izađu na put večnog života, da shvate gde su pogrešili, da knjige dođu do njih, da razumeju i da više ne rade to što je pogrešno. Znači, on upravlja. Tako da znate da zaista je potrebno da pravilno naučimo da radimo. Kad naučimo pravilno, onda su rezultati perfektni. I onda je silna radost. Imam obuku za predavače i oni koji žele da unaprede svoj život veoma brzo. Nova ponuda za sve koji žele da budu predavači, one koji žele da unaprede svoj život. Ovde radim sada direktno sa 10 do 20 njih i koncipiraću vam lično programe za prihodovanje ako želite da menjate profesiju i da radite nešto iz ove oblasti. Dakle, link je ovde, imate ga ispod klipa. Novina je u tome što javilo se nekoliko njih i ono molili su da bude u više rata. Ja šta da vam kažem, teško je dati ovu obuku na mnogo rata, jer ja imam ljude koje plaćam u tehničkoj službi, prodaje i tako dalje. Tu niko neće da vam radi bez konkretne velike cifre. Znači, ja moram imati taj novac da platim radnu snagu. Znači, ne mogu da dajem na 150 rata i tako dalje. Zato što jednostavno neko se zaboravi da plati, onda stvara pometnje u čitavom sistemu, zovu jedne, druge, treće, pete, da li je platio, kad je platio, zovi čoveka, znači to je sve baš, baš puno dodatnog posla.
Ali evo, sad sam odlučila da dam još 6 rata za one koji ne mogu, a žele. Ne mogu da plate sve odjednom, a žele, imaju silnu želju da promene profesiju i da rade u ovom polju. Tako da, eto, kome je put otvoren i kome je duša otvorila put za ovu obuku, svi ste dobrodošli i ja vam se radujem. Ne kažem svi, baš svi koji budu aplicirali, da će moći biti prihvaćeni da budu na ovoj obuci iz razloga što hoću da stvorim jedan tim da ćemo svi zajedno raditi i tu stvarno moraju biti oni u koje imam poverenja, sa kojima ću lično porazgovarati ako ih ne znam, jer do sada na obuci za licence su samo oni koji prate moj dugogodišnji rad i koji su bili na masi seminara. Jer oni znaju kako radim, koliko radim, kakve su rezultate dobili i tako dalje. I to su vrlo, vrlo ozbiljni, kako kažem, čoveci. I vrlo konkretne planove imaju i sa njima ću lako raditi. A oni koji ne znaju kud su pošli, gdje su došli, da hoće na licencu, verujte mi, iz prve 3 rečenice vi shvatite da čovjek ne zna uopšte šta u životu hoće. Nije za njega ova obuka za predavača. Za njega su one obuke preporod, strukturizacija svesti. Mora svest da se strukturira za nivo kad ćete vi biti sposobni ova znanja da prenosite drugima. Jer meni nije u cilju da dođu neki, imaju pare da plate i da onda počnu da blamiraju kao što ovi blamiraju meditacija i koncentracija, ispiši broj, aktiviraj, to je sve blamaža učenja. Jer to nigde ne piše u delima Grabovoja. Znači ovde takve ne primam na obuku. Na obuku primam one ozbiljne koji hoće ozbiljno da rade i da pravilno prihvate tehnologije i pravilno da ih prenose dalje. Znači meni je to cilj. Takve stvoriti i predavače i ja ću im sa velikom radošću uraditi programe, pomoći ću im da urade prve programe i da izađu odmah na put prihodovanja ukoliko žele da rade kao predavač. Tako da vas molim da i oni koji nisu prihvaćeni, nemojte se ljutiti, prosto postoje stepenice pre toga koje moraju da se prođu, recimo preporod, strukturizacija svesti, pa i ovo jasnoviđenje, ovo što sam rekla, za 150 eura. Krenite od toga. A oni koji su već na sebi duhovno mnogo radili i mnogo toga prošli, oni se evo sada prijavljuju i jesu dobri kandidati i sad se dogovaramo oko toga da i oni pristupe obuci. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavljom je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Knjige i seminare kupujete na +381 607 252 929. Pišite na uspeh100posto@gmail.com, a možete i na našem sajtu da pogledate šta ima za vas www.večnamladost148999.com. I ima jedna lepa vest da engleski sajt će biti gotov za otprilike nekih 12 nedelja. Dala sam najpoznatijoj svetskoj agenciji da mi to uradi. Verujem da evo ovih dana pregovaramo kako da nosi naslov taj sajt. Mislim da će i on biti večna mladost. Oni bar insistiraju na tome. Jer kažu ako ste bili uspešni na Balkanu sa tim, onda to treba zadržati i za svetski nivo. Tako da je to jedna lepa vest da ćemo moći svima širiti dalje učenje, jer sve ovo što sam uradila za Srbiju, uradit ću i za svetski nivo, ali će tamo biti kratki klipovi od 10 minuta, sažeti i jasni, jer sad sam već stekla neko iskustvo šta narod traži. Narod neće da sluša seminare ni webinare satima. Sve bi nešto instant, brzo, a da se da korisna stvar. Pa eto, tako ćemo raditi. Jedan klip, jedna tehnologija, kratko objašnjenje i krenuti da širimo na engleskom. Pa ćemo vidjeti posle. Možda bude i na španskom, sad mi to nije primarno. Sad mi je primarno da se učenje
proširi na anglosaksonskom području, baš onako kako me je doktor Grabovoj zamolio i to sad kreće iz sve snage. Radimo na sajtu, radimo na tom fanelu, radimo zajednički na stranicama i mislim da će to biti jedna velika, velika stvar. Jer verujte, izrada takvog jednog sajta sa fanelom je 40.000 eura. I onda kada mi neko kaže skupa je obuka, ja pitam u odnosu na šta je skupa. Ne razumem s čime porediš, sa babama, žabama, s čime porediš, ne razumem. U odnosu na šta je skupa. Meni kad su ovi rekli koliko traže za sajt i za funnel, ja nisam rekla da je skupo. Ja sam samo pitala koju vrednost vi dajete za to. Nisam uopšte razgovarala o ceni. Samo mi recite koju vrednost mi dajete i šta mogu s tim da postignem za 3 mjeseca, za 6 mjeseci, za godinu dana. Da li me vaš tim prati, kako me prati, koliko me prati, vrednost me zanima. Ne zanima me koliko plaćam. Jer znam kada sam god platila takve obuke ili usluge skupo, ja sam dobila vrhunski rezultat u svemu. I oni zaista hoće da pomognu i u onom obimu kako vam predstave svoj program, pomažu i sve snage jer njima u interesu da vi postanete uspešni, verovali ili ne, ali to im je u interesu. Nije im u interesu samo da uzmu pare. Evo, to je neka stvar koju vidim da se dešava na globalnom nivou, bar što se tiče obuke i to me silno raduje. Pre je bilo samo da vam otmu pare za obuku, 10-15 hiljada dolara. Ne, to se sad promenilo. To se sad skroz promenilo. Znači, oni su jako zainteresovani da vas imaju kao stalnog klijenta, jer posle svakog meseca još po 10.000 je uplata i jako im je stalo da vi rastete. Oni kažu kad vi rastete kao klijent, tad rastemo i mi. Mi ne možemo porasti bez vas. I vidim da se menja kolektivna svest. I to je ono što me raduje silno. Živim za dan, eto, kad ćemo svi biti uspešni po normi Boga i kad će nestati taj novac i političari i kad ćemo zaista živeti svi po matrici božanskoj, ali do tada je potrebno da svako od nas promeni svoju ličnu svest i lična svest svakog od nas ulazi u kolektivnu svest. Tako se gradi kolektivna svest. Od svakog od nas pojedinačno. Eto, ja na tom putu izgradnje sopstvene svesti po planu i programu Boga želim najveću moguću sreću i da imate tu radost da hoćete da radite na sebi. Pogledajte reč radost. Ona u sebi sadrži rad. Znači, kad ćete dobiti radost? Pa kad radite. Kad radite, kad stvarate. Naš jezik je sačuvao bukvalno to iskonsko značenje. Šta znači reč radost? Pa kad radite na sebi. A mi u učenju Grabovoja znamo da treba raditi i duhovno i materijalno, jer je to jedna celina. Budite večni, budite srećni i razvijajte se po planu Boga.